Utorak 26. septembra u hali Čaira revanš utakmicu za evropsko prvenstvo u malom fudbalu igra reprezentacija Srbije protiv Češke. Iskreno se nadam da ćemo uspeti da se revanširamo dobrom igrom i plasmanom na evropsko prvenstvo u Sloveniji. Što se tiče same utakmice, neće biti jednostavno, imali smo praktično gotovu utakmicu u Češkoj, nismo uspeli da je privedemo kraju kako treba, tako da ostalo je još uvek dosta neizvjesno kako će izgledati sve to. Mislim da smo spremni za utakmicu. Ovo je za nas jako bitna utakmica. Nadam se da ćemo im se odužiti jednom dobrom igrom, pobedom i plasmanom na još jedno evropsko prvenstvo i da ćemo u budućnosti češće gostovati u Nišu, jer je ovde publika stvarno izvanredna i ja znam koliko Niš voli mali fudbal. Fudbal reprezentacija dobila je i podršku predstavnika grada Niša, koji su organizovali prijem u gradskoj kući. U našem gradu, kao i što sami znate, puno je ljubitelja malog fudbala. Pozivamo ih sve da napune halu Čair, pruže podršku, dodatnu motivaciju, daju snagu i energiju da ostvarite pobedu i rezultat koji ste zacrtali. Evropsko prvenstvo u Sloveniji održat će se od 30. januara do 10. februara naredne godine.